Pa ne, pa neću da jadim ništa i onu, dok se more, more, ne mere, da. Gotovo je i gaja, i nema to što. Rekao mi je jednom, jedan sagovornik kaže, ne smijem kukat, ako budem kuko, bit će mi još gore. Pa ja, nema kukanja, ba, šta ćeš kukat? Da. Kad dođe vrijeme, lepiš od ledinu i gotovo. Ovo, nije zar tako? Ne? Pa jaba, nemaš ti tu šta. I ono, i tako da. Je to. E, vala, kako ste krenuli, obićete i cijelu BiH, ali zato vas je sve manje i manje po komšiluku. To bi bila jedna od zamjerki naših gledalaca, stoga smo iskoknuli malo do komšiluka, i to tačnije do Toka, malenog mjesta koje pripada području Gradarca. U Tokama smo našli par raspoloženih sagovornika, a prvi od njih je simpatičan i vrijedan bračni par Ćosić, koji uprkos svojim godinama i zdravstvenim tegobama još uvijek uspijeva da se pozabavi sjetvama velikih količina žita i stočarstvom. U njihovom slučaju su to koze, koje Nesib i Hurija drže, hrane i od njihovog mlijeka sireve prave. Kako ste? Evo, dobro. Ste mi dobro? Dobro. Ja sam Šadi. Dobro, a Nesib Ćosić. Nesib Ćosić. Jest. Ima Ćosića ovdje. Jo, evo, mi smo ovdje sve ovdje. Da, pa ima je u Sredniku nešto, ali... Pa ja, ovo smo mi ovdje Ćosići i ono. Da. Braća i Amidžići i ono, ima nas dosta ovdje, ki ono. A, gdje sam ja ovo danas? Koje je ovo mjesto? Toke. Toke? Toke. Jest. Koja to opština? Evo, vi da nam predstavite malo. Opština, riječ je mu Gradačac. Da. Opština Gradačac. I, eto, ovo su Toke. Toke? Ja. To je odmah dole, ja sam skrenuo na Kerepu, ili tako? Ja, kažu? Kerep, ti si dole na Kerepu, evo, onda ti skrenuo Vangor za Toke, sad su Vangor Toke i Čuste. Tako je, tako. Ja. I jesam, došao sam s tom namjerom. Eto. Da donesem koju priču iz ovog pa eto. Mjesta. Imao ja malo Damjere, ko malo da pokupim, znaš, i ono, da, kozama, imam koza. Da? Imam koza, vandol, znaš, i ono, pa da im reko pokupim dok je suho. Pa ima žita dosta, dosta, mašala, rodilo. Ima i ova prikolica, ova ja, je puna. Sve, rodilo je to. Kako mjerite, kaže, u metrima ili u tonama, kako vi, ono, kako to volite vi iskazati? Pa, znaš šta je? Mi sad, ovo sad ja, ovo će se unijeti u košu ovdje. Da. I kad se bude komilo, da. Po metru se prodaje. Onda se, jel, metra mjeri? Onda, ja iskomi se i proda se po metru. Koja je količina onda ovdje, otprilike, imate li neko iskustvo da možete reći? Pa ima jednu 50 metara ima. Ozbiljno. Jo, ima. Metar je otprilike 100 kila žita, je li tako? Jo, 100 kila. Da. Znači... Eto, to je to, ne mereš ti, treba je. 5000 kila. Pa eto, žita. Ja. Očekujete to iz svog ovog, kad se iskomi, je li tako? Pa ja, očekujemo to, pa će se to prodati. Ja imam nešto malo koza, držim dole i ono. Zabavljam se ja s njima malo i ono, star sam 75 godina. Ozbiljno? Pa ja. Ne bi vam dao. 75 godina. E sad čekam da dođu djeca, znaš, iz Njemačke. Oni će, pa će oni ovo dignuti, ono. Oni trebaju za koji dan da stignu. Mjesec dana kako su otišli. Da. I ono. Uglavnom, a vi ovo malo sklanjate od kiše, kažete zaštite. Pa ja da mi je malo da zauzbacim ovdje ko ovo naš, da mi ne kisne i ono. A ovo ću, ovo što sam pokupio, to ću kozama dat. Evo, ajde da vidimo vandol. One su vandol, ja pušćam naš, njihan malo. Šta ću? Moram, ne merem nija, ba rad, ništa ne mogu. Ne merem. Teško je ovdje više. Pa ja, pa ne merem. 75-a. Pa ja, baš tam. Ne boj se. Ne. Pa ja. Je ovo kona, ili? Žena.
Super. Ja živam. Kako ste? Evo, dođo malo ove vaše toke, rekao da vidim, da malo snimim. Ja sam iz Srebrenika, televizija Tata Brada. Pa bio sam ovdje dosta i sela okolim, nisam tokama i čustama. Da, kako ste mi vi, vidim da je saštakama, ali valja reći dobro, jel da? Mora se kazati, ono. No i mora se boriti. Da. Borim se da hodam. Ima u mene sestrić radi isto, Azem Kurcić, i on je... Novinar. Ja. Da, poznat mi je. Poznajemo se. Radi on u Srebrniku, sad radi u Tuzigoru. Da. Ništa, pozdravljam, evo Azem ovim putem. A da vas pitam, šta ste vi sad radili? Uzla koze. A vidim da ima manja količina mujeka, rekao, nije krava u pitanju. Nije, imamo mi. Da. Začinju one sad, znaš, da se jare. Izvinite, kako ste rekli, začinju? Začinju one sad, pa smanjuju mlijeko. Da. Smanjuju mlijeko, hoće se jariti. Da. Nesiba sam evo poznala, kako vama ime? Ja sam Hurija, zovu me Ziba. Hurija? Je. A nadimak je Ziba? Nadimak. A pravo ime Hurija? Pravo ime Hurija. Da. Pa jel vas znaju ovdje u selu kao Hurija? Znaju. Ja sam rođena u Rašljanima. Da. U Brčkom dole imamo kuću, ovdje sam se udala 46. godina. Rašljan danas pripada i Brčko distriktu, tako? Da. To je to. Kako Nesim nađe Brčanku? Pa radio u Brčkom dola i prijatelj. Jetrova mi je... Radio sam ja dole u Brčku. Jetrova mi je od moje materi Amidžićna i da. Tako da smo prijatelji bili i tako se i nasli. Koliko ste dugo zajedno? 46. godina. Mašala. Saznao sam da su djeca u Njemačkoj, ali nisam saznao broj. Koliko imate imam djece? Imam sina jednog, imam ščerku jednu, 45. godina, umrla je prošle godine, imam troje unučadi. Moje saučešće. Imam... Žao mi je, Nesibe, žao mi je. Imamo druga. Mlado je. Mlada je, imam dobri troje djeci od njih. Maša. Dvije ščerke i sina, imamo unuka isto. Unuče. Praunče. Unuka, ne imam praunče. Aha, nisam vas. Imam unuka, 22. godina, imam dvije unuke. 18. i 14. Tako Igor. Da. 21. i 18. i 14. godina mi da. Unuke. Kako vi to sa štakama, jel mora se? Moram, otišla sam i skaljice. Da, na koljenima, jel da. Na koljenima, otišla kićima. Odam ja i kolicima, još borim se, da ne panim. Jel težak rad uzrok tome? Pa još to je težak rad, bio je... Poljoprivreda. Poljoprivreda bila i kod oca poljoprivreda i ovdje. Ovdje kad sam došla, dosta je poljoprivreda. On bio na poslu, radio i ja sam tako radila zemlju sa djecom. Ali dobar život. Hurija, hvala vam. Odao da vidim sa vašim Nesibom malo koze i koke, pohvalio se. Imate žita mašala, vidimo. Imali smo mi goveda, već čak omladina otišla. A vama teže to brinu? Ja mi sad ne meremo. Razumim vas, razumim. Omladina je otišla, tamo je u peta godina. Da. Dobro, sin je 5, unuk je 3. Unuk je završio. Jel se šta pravi od kozijeg mujeka? Pravim i sir i prodavala sam i malo more se kozijeg mujeka prodati koliko hoćeš. Ozbiljno. Moreš sir, sirutku, tak sam prodavala. Pošto je litra mujeka danas kozije? 3 marke. 3 marke. Malo skuplja od ovoj kravljeg. Jo, ni da. Malo, pohajno. A kozije sirka se napravi? 10 i 12. Da. Sirutka je opet flaša, 3 marke. To nisam tražila, ja tako su odredili i prodavala sam. Ništa, razumijem. Ja. Hvala vam. Ajde vas ja ne zadržavam, evo. Ja. Vi ste pošli gore, teško vam je hodati, vidim. Pozdravit ćemo, evo. Dobro. Moraš hodat. Na vratu ću ja evo opet gore dok se popnio malo. Moraš hodat, nije da ja moram, imam djetu. Nesive, čuju se koze. Pa ja, one hoće da se pušćaju sad. A vrijeme, jel? Ja pa, eno dole žito mi bilo, vidiš. Da. Gdje sam obrao, dole sam ja. Pa velika površina. A? Velika površina, čini pa, se. Ja ovdje vam pušćam njihan dole i ovdje dole malo, one jedu. Ja njima nakomim žita, one jedu i ono i ono. I onda im pušćam ovdje, doćeram u travu i ima detaljne i ono i ono. Dobro. Da. Dobro, znaš. Šta ćeš, moram nešto. Jer ostario sam 75 godina, ne mogu ništa raditi više, nego eto mogu ovo malo čuvat. Malo ovo što se kaže. Pa ja,
Koliko se može? Pa ja, šta ću, evo. Evo, tu je tu. Pa ima lijep broj, boga mi ne smije. Pa eto. Nije baš malo i zanemarljivo. Pa eto. Koliko, 10 komada, jel? Pa ima 10. Da, ja sam ovako brzinski. Jesu ovo različite vrste koza? Pa ja, evo vidiš, ima i crnije, ima i žutije, ima i... Ova mi je neobična malo ovdje. Ko? Ova prva desna. To je jarčina. Jarac, jeli? Jarčina, ja. Gdje je rogove izgubio? Pa ne, nije imao rogova. Nije imao? Ja. On ima 2 godine i ono sad će ja njega zaklati. Ozbiljno. Pa jo, evo imam... Nije ti žao? Pa šta ću? Moram pitat. Pa šta ću? Evo, sef sam nabavio, mlađe ga znaš da mi ne... Nasljednik, jel? Jest, da. I nema srodstva. Aha, ovdje, da, pa možeš ga... Ja sam zamijenio, ovakvog dao jednog, ovo je žensko i ono, zamijenio da sebi, da mi nije srodstvo, znaš. Razumio sam. Evo, ovo je starac, on će otići. I ovo su njegovi potomci, uglavnom, od ovog starca. Ja, ovo je sve, ja, njegovo. Da, njegov. Vidi se po bojama, pa ja. Vidi se po bojama. I ono, pa eto, malo čuvam i ono, žao mi razbentit i ono, kad sam naučio to, evo, dugo godina. Je. Yeah. I ono, men dijete viče, baba, razbenti to, kaže, radi šta znaš, a ja volim zaklat, boli me briga. I ono, ali eto. One su sad skozne, znaš, i sad one mlijeko ustavljaju... Odmah manje. Jes, manje mlijeka, kad se evo će, gdje ćemo jariti. Ono. A koliko njih imaš tačno za mužu? Ima njam 5. 1, 2, 3, 4, 5. Da. 5 za mužu. Imao sam ja toga još, ali sam raspredao. Aha. Imao sam 30 ovaca, sve sam to raspredao. I ono, obolile mi unoge ovce. Obolile unoge. Papke dole, jel? Jest. Da. I ono, morao sam to razbentiti, ono, poklovo, i ono, prodo. Koliko ste imali goveda? Kažete, držali ste goveda nekad? Ona je stala bila goveda. Znalo je li da biti veći grob? Krave bile, bikovi bili, sve bilo. Da. Jeste konje kada držali? Nijesmo. Niste, jel? Nijesmo. Jesmo prije dok je otac bio živ. Aha, o da. Pa ja, ali sad ni, u ova doba sad niko ništa. Šta ćeš, ne mogu mi ni djeca kad radi. Ne mogu ni njihan gont. Ne može, tačno. Ne mogu i oni tamo rade i ono dođu u kući, treba se i odmoriti i ono, šta ću? Definitivno. Pa definitivno. Ja, neću nikoga da gonim i ono, nek... Ima on svoj pravac i gotovo je. Da. Ko oni su tamo u Njemačku, evo, duže i vremena i ono. I snašli se i snašli. Pa ja. Dobro je. Premereš, džaba je. Da. A Esibe, jel bio težak vaš život u djetinjstvu? Nije. Dobro je men bilo. Da. Nema govora. Vaš otac je vjerovatno, znači... Dobro bilo, sila jedna i ono. Onda sam najviše radio sam ja u firmi, znaš. Tako je vaša supruga evo rekla. Ja. U kojoj firmi, je li tajna? Tehnograd Tuzlanski. Ja. Da. I onda sam išao u Beograd, pa sam išao, riječemo, po inostranstvu u Irak, u Džibuti. Obišli ste vi pol planete. Ja, pa sam bio dole u Etiopiji. Svu sam bio i ono, išao preko beogradske firme, planom. Da. I ono, išao sam po svijetu i ono, u Iraku sam bio preko Tehnograda Tuzlansku. Šta ste bili po zanimanju? Zidar, ja. Težak posao. Pa eto ba, joj. Nije ono teško, naš, i ono. Ali kako je vaše zdravlje danas, jel? Pa eto, dobro je, hvala Bogu. Nije vas posao taj... Ba nije mi... Skaže, uništio i... Ma jok ba, dobro, hvala Bogu. Stariji isto supruge, pretpostavljam, to nisam pitao. Ja što radi? Ali evo, ona ima problema sa nogama. Pa sa... ja ba, ne mereš, džaba je, dijete drago, ne mereš ti viš kakva je situacija. Viš kakva užasne. Je... Sad kakva je situacija. Nema, ovo je katastrofa. Katastrofa.
ja kažem, ja ne znam šta je ovo, žao mi samo omladine. Žao mi omladine, riječemo što ovako radi i ono, onda narod ide, bježi po inostranstvu i ono, šta će, pa ja. Ne sibe, ćemo povidjeti koke i imate i plastenik, jel? Ba joj, ima. Jel ovo zatvaramo da ne izađu koze? Otvorit ću ja, ne boš. Evo ja mogu, nije teško. Ja njam pušam tu dole i ono. Hoće one sad izaći same? Neće, neće, one su sad povezane, znači ono. Ja to... Imate neke mašine? Pa ima, sve dijete pouzimalo i ono, radi. On, sve to on pouzima i ono, za zemlje. Da. I ono, ne mreš kad je otišao, eto. I on sad, neću da ga gonim, da on radi kad ima i tam posao. Pa ja, ne meram ja sad sve, boli me briga, on se brine sve o svemu, on se brine, ja sam dao njem sve, on se brine o tome i dobro je, hvala Bogu. Hvala Bogu. Pa ja, hvala Bogu kad hoće, i ono. Ovo silno žito koje imate, može biti za ovo koza, jel je dugo? Bo joj, kaki, ne mogu to ne povesti. Pa jel prodate šta dio? Pa prodat, ja šta ću sad? Da. Nemam ni goveda, nemam ništa. Pošto je onda kilo žita? Ne znam, vidit ćemo pošto će biti. Eto. To su kokoši tu i ono. Lijep. Vi ovo sve stignete, tako super. A? Vi ovo stižete sve. Žena tu radi. Uspijeva pored onako svojih problema. Bo ja ovo pušah i malo i ono, nahrani. Eto, to je to. Ne mereš ti, džaba je. Situacija je takva kakva je, šuti i gotovo. Da, mene... ne smije se puno, jel da ništa jaditi? pa neću da jadim ništa i ono, dok se more, ne mere, da. Gotovo je i gaja, i nema to što. Rekao mi je jednom, jedan sagovornik kaže, ne smijem kukat, ako budem kukao, bit će mi još gore. Pa ja, nema kukanja, šta ćeš kukat? Da. Kad dođe vrijeme, lepiš od ledinu i gotovo. Ovo, nije zar tako? Ne? Pa jaba, nemaš ti tu šta. I ono, i tako da. Je to. Ne sibe. Ne mereš jaba. Ima danas još ćosića vaših ovdje? Imao. Ima? Ja. Kažete, bilo je vas i braće. Pa ja, nas, u mene brat stariji, on je umro, riječemo, davno umro. Najmlađi brat od mene, evo u Angori, on je umro. Sestru imam u Učkovcima dole i ona je umrla. Imam još jednu sestru u Kerepu. Da. Od ona je najmlađa i ja još. Od te naše braće i sestara i ono. Vi se još borite. Još ja se borim i ova dol sestra u Kerepu. Da. Nesiba. Nesiba. Ja. Da. Niste bili blizanci? Nismo. Zbog imena rekao. Pa nismo. I ono, tako to ide. Ne mereš ti, džaba je. Taka je situacija i gotovo. Valja živjeti. Pa ja, ne mereš ti. Lijepo vam je ovdje, nekako. Pa joj. Jeste uspjeli? Valja, jel tako sve stići? Da. Džaba je, ne mereš. Nije podmoran, ali ja radi sebe radim. Džaba je, taka je situacija. Ne sibe, hvala ti na razgovoru. Ajde. Nemoj mi šta zamjeriti. Ajde. Ne imam šta. Bilo mi evo zadovoljstvo upoznati i vas. Pa šta ću, eto. Da. Džaba je. Hurja, hvala. Ti šta goru tolke? Ja sam kao Ziba. Imam i sestrišna radi u Čehajama, da odem onda na skladištu kamione. Evo da se primaknem, da vas bolje čuje. Čehojama radi. Imate nekoga, evo u srednjiku još. Ata radi, Fatima se zove, da. Radi s kamionima onim da. U firmi. Onim. Da je pozdravite, znači. Pozdravim je. Sarajlići su moja familija. Omerca Sarajli što je bio stari, to su moje familije. Da. I tako je. Ništa. Da sam
Vi mene nemojte zamijeti, ja kažem Hurija, kažete Ziba. Ziba, poznatija sam kao Ziba, zapisano mi je Hurija i tako eto. Ne si bi Ziba, Ćosić iz Toka. Iz Toka. Toke. Ja, Toke. Ziba Rašljani. I Ziba iz Rašljana roda. Iz Rašljana, da. Imamo i u Brčkom smo ronjeni, imamo četiri kuće na brodu. Da. Je li istina da u Rašljanima ima neko mjesto, zove se Dinastija? Ima. Ima? Ima. Na zanimljivo mi naziv naselja, pa rekao, moram jedan dan možda i to da posjetim. Da odem u Dinastiju. Imam u Rašljanima, Momičiće, Dajdiće, imam dva brata gore. Da. A imaju i u Brčkom dvije kuće, četiri kuće. I ovi što imaju gor kuću u Rašljanima, imaju i u Brčkom na brodu. Da. Imam četiri brata. Živi jedan su. Je umro, tri su živa, četiri sestre nas. Tu smo, žive smo. Velika poroca bila jedna Ziva. Jedna u Zahirovićima, jedna je u Rašljanima, jedna je u Danskoj, ja sam tu. Nemojte šta za mene. Ne imamo šta, velika porodica, ali smo složna porodica. Fakat. A i familijarno, Tečića, Dajđića, svi smo familije. Super. Sud nas ima i po svijetu, neka, po drugim državama, ali svi se čujemo, svaku večer pričamo. Ništa ne fališ. Ništa ne falim. Ništa. Svi smo. Hvala. I u Ameriki, i u Njemačkoj, i nema države, samo u Turskoj nema familije. A ono u svakoj državi. Hvala. Sretno. Ne mereš ti, evo ovo su Ćose. Ovdam, ovo su Ćosići. Azeno mi pozdravi, vidit ćeš ga. Može, može. Ovo su Ćosići ovdje i Tokama, to su najbolji ljudi. Eto. Najbolji ljudi. Ja sam došao kod domaćina i tu, znači, pa došao sam kod čovjeka koji živi tu. Ne mogu ja govoriti, ja ne znam nikoga. Tako, tek sam ja upoznao vas. Tako je.